Ja bih reč ako može, ako nema drugih. Aha. Pa meni je nezgodno zato što sam hvatala beleške neke pa držim, ali čućete me svi, ja mislim, pretpostavljam. Dakle, ja sam Milina Dorić, advokat iz Novog Sada i imala bih nekoliko pitanja za sve vas koji ste danas pričali, ali pre svega bih nekoliko konstatacija rekla. Dakle, rekli ste o nizu, dakle, čitavom nizu propisa koje regulišu dečije prava. Ja bih rekla da su dečije prava mnogo šire nego što smo danas ovde čuli, jer prava deteta i da se ne izlažu riziku, a to nismo čuli ni od kakvog doktor Googla, nego to piše na samoj vakcini, dakle uputstvu, kada otvorite, fino piše šta može da prouzrokuje vakcina. Dakle, obaveza roditelja kao staratelja i zakonskog zastupnika roditelja jeste da dete ne izlaže riziku i vrlo dobro znamo po obligacionom pravu, dakle, da vakcina koja je kao takva, jel, ima svoj rizik nosi sa sobom, ona jeste opasna stvar i za nju se odgovara po principu objektivne odgovornosti. Što se tiče javnog interesa koji ste spominjali, reći ću vam da je javni interes širi od ovog što ste spominjali. Dakle, javni interes je da svi budu zaštićeni. I na konto ovoga što sam čula malo pre vezano za decu koji imaju recimo neku od autoimunih bolesti, nije mi sad bila namera odmah to na početku da spomenem, ali ću spomenuti zato što je jako bitno. Dakle, to sam pokušavala u Makedoniji, pa smijte se samo slobodno, nije nikakav problem. Dakle, na konferenciji u Makedoniji sam probala to da objasnim. To je bila naučna konferencija vezana za vakcinaciju obavezno, pošto u Makedoniji postoji mnogo problema vezano za to. Decu ispisuju iz vrtića, maltene ostavljaju ih napolju kod portira ili znači ne daju im da uđu unutra. Pokušala sam da objasnim princip i pravo ekvivalencije. Dakle, imamo osobu koja recimo je zdrava i koja je pročitala na uputstvu za vakcine da može dobiti neku od nuse pojava, dakle primanje vakcine. Dakle, njeno pravo nije ništa manje od prava osobe koja ne može da primi vakcinu i koja može da ima neke nus pojave od infekcije te neke zarazne bolesti. Reći ću vam i to da 7% svetske populacije ima neku od autoimunih bolesti. Svi vrlo dobro znamo da lica koja imaju autoimunu bolest su na medikamentima koji su ili imunosupresivi, ili su biološke terapije, ili su kortikosteroidi, ili su citostatici. Dakle, te osobe tek nakon primanja tih terapije postaju imunokompromitovane. Kao takve imunokompromitovane, one postaju prijemčive za zaraze. Dakle, oni da nisu na tim sintetičkim medikamentima nikada ne bi imale veće ili negativne neke nuspojave tih infekcija, već bi ih fino preležale i prosto infekcija bi se okončala na najbezbolniji i najbezbedniji način. Međutim, oni usled tih sintetičkih medikamenata, oni postaju imunokompromitovani i na njih infekcija bilo koja, znači ne samo ovo za čega se vakcinišu deca, nego bilo koje druge infekcije, na njih deluje pogubno. Što se tiče stanja na terenu, pošto ste pričali kakvo je stanje na terenu, reći ću vam da je poražavajuće da baš upravo medicinski radnici ne žele da se vakcinišu. Doktorka Jovana Stojković je pre neki dan iznala informaciju koja je zvanična informacija, gde svega 2% se medicinskih radnika vakciniše. Ja lično kao advokat dobijem svakodnevno pozive od lekara i medicinskih sestara kako da izbegnu vakcinaciju. Dakle, oni neće javno da pričaju, ali ne žele prosto da prime vakcinu i traže pravni put da izbegnu vakcinaciju, a da ne dobiju otkaz. Dakle, to je problem, to je stanje na terenu. Ako vas interesuje stanje na terenu. Što se tiče Wakefielda, pošto vidim svi ga spominjete, očigledno da je čovek bio u pravu čim ga toliko jako spominjete. On je čovek rekao da je neophodno izvršiti dalje analize da bi se videlo čemu se dešava. Pa znam da me morate prekinuti, to je cenzura, razumete? Ja znam da vi me ne morate prekinuti, ali ste vi dobili nalog da me prekinete. Jeste, ja isto pričam o pravima deteta. Jeste, naučne zasnovane informacije su sledeće, da David Wakefield nije prevarant, a gospodin je rekao, neko je ovde dva puta spomenuo da je prevarant, inače to je krivično delo, što kad vi tako kažete naglas da je neko prevarant, čovek... Apsolutno. Dakle, čovek nije prevarant, čovek je samo rekao da je neophodno dalje izvršiti analize. Znači, to je jako bitno. I recimo za autizam ću vam isto reći. Rečeno je da nije nađena veza, nije pronađena veza. To ne znači da veza ne postoji. To samo znači da možda nije rađen određen metodi koje su neophodne i relevantne da bi se veza utvrdila, a možda neko nije imao interes da nađe. Znači, vi nemate ni jednu naučnu studiju da se kaže da autizam nema veze sa tim. Samo ima, samo da neko vam garantuje to.
Pa, a recite vi meni, da li hoće lekar? Da, da, apsolutno ćete, da, da. I, naravno, 4 milijarde dolara u Americi isplaćeno od 84. godine na ime naknade nematerijalne štete povodom oštećenja od vakcina. Znači, ako je u Americi toliko isplaćen, ja vas pitam, da li ovde u Srbiji imamo takvih slučajeva i ko će da odgovara za to? Znači, jako je bitno. Mi ovde imamo, u Srbiji imamo jedan slučaj, Draško Babić, koji je dečko je ostao, 88. se dečko rodio, primio vakcinu u aprilu, se rodio, primio vakcinu posle nekoliko meseci, dečko je ostao paralizovan i dan danas je paralizovan. Znači, jako je bitno da ako govorimo o pravima deteta, da fino kažete šta su to prava deteta i da objasnite zašto uopšte roditelj ima prema vakcinama takvu suzdržanost. Dakle, ne postoji ni jedan roditelj koji hoće puko da odbije vakcinu, on traži informacije relevantne. Znači, dajte ljudima informacije sve, pa ćete vidjeti kakvo je stanje na terenu. Dakle, ne može preventivna mera imati veći rizik od samog rizika zbog koga se ta preventivna mera daje. Tako da, to je jako bitno napomenuti. A vi ste malo pre spomenuli neke influencere i karakondžule, a posle ste govorili o nekom ruganju koje roditelj uči decu. Znači, jako ste lep primer dali. Znači, prvo vi govorite o nekoj terminologiji koja je ruganje, a posle govorite kako to nije lepo da se rugaju deca i tako dalje. Znači, to od čega vlasti država pere ruke, farmaceutska industrija ih trlja. Mislim, to je jako dobar biznis i mislim da ovaj posao vam ne valja uopšte. Tako da, samo treba pogledati zdravstvene radnike, dakle, iz branše. Dakle, zdravstveni radnici ne žele da se vakcinišu, pa onda kad to pogledamo, onda će nam sve biti jasno. Znači, hoćete i njih isto tako prekršeno goniti, kao i roditelje, ili ih nećete goniti, ne znam, ali ja samo znam da ja imam pune ruke posla baš sa zdravstvenim radnicima koji na sve moguće načine hoće da odbiju vakcinu, a oni su, eto, prvi koji bi trebali u te vakcine, po vašem mišljenju, koje su tako dobre i blagotvorne, eto, da veruju. Ne znam zašto oni ne veruju, a tražite od roditelja da veruju. Što se tiče ovog leka i medikamenta za snižavanje kolesterola, on je možda opasan, možda nije, ne znam šta ste rekli, ali on nije obavezan. Znači, mi ne govorimo o medikamentima koji imaju neke nuspojave koje nisu obavezni. Ja govorim o medicinskoj meri koja je prinudna, prisilna, a ima nus efekte, a niko neće da odgovara za rizike. Znači, izvolite, molim vas, gospode, rešite to ko je odgovoran, pa ćemo da vidimo onda da li treba roditelji da... Eto. Da. Znate šta, ja ću da prestanem da pričam, ali roditelji se neće prestati boriti za prava svoje dece, baš da protiv... Ne, a vi samo isto radite svoj posao, za koji ste... Da, za koji ste plaćeni, apsolutno da. Da, oko zdravstvenih radnika i vakcinacija, to nije obavljena ili nije, to je jako... Ne mogu propustiti samo na delić ovih kredite, dobri, ja bih kredite u sebi da su njegu grističu. Pa ja teško da mogu da se setim šta je sve navedeno. Pa, nećete da se setite, o tome je problem. Pa podsjećat ću vas uvek. Dogodno svima, borit ćemo se za naša prava. Nisam vam ja drugarica, da mi se obraćate sa ti, gospođa. Da, jesam. A da li misli sad prosto moram da čuvaš... Pa lične stvari me nećete pitati i neću vam dati odgovor. Tako da, mislim, ja vas isto nisam lično ništa pitala. Ne znam šta vam to znači. Zato da li biste u situaciji, pošto vidim da imate veliko nepoverenje u opšte kvaliteti... Pa samo na upustu piše da ne smemo da imamo poverenje. Da, ali vi ne morate medikamente da pijete. Neću vam nikakav odgovor dati vezano za moje lične stvari. Apsolutno, zato što to nije korektno. Ja vas isto ne pitam za vaše dete. Ja imam stav. Odgovorite vi meni na pitanje koje sam vam postavila. Manite se vi ovoga, znači... Mislim, pitate me o mojim ličnim stvarima. Ajde ja vas da pitam, da ste se vi vakcinisali da mi pokažete karton? Kako da ne? Kao one žene što se vakcinišu, pa bez kapi, sa kapicom se vakcinišu.
Pa ne, nego ste vi mene, ja vas nisam uvredila uopšte. Kreacioniste koji ovako debatalo sa evolucionistima, tako što ispali 200 informacija za minut i ja više ne znam na šta da se odgovori, a vi ćete otići kući i reći ove mene su njima što odgovorili. Dakle, tako se ne vodi... Pa evo, odgovorite za 4 milijarde dolara, da vas podsjetim. Što je isplaćeno u Americi. Ja sam zapamtio, mi smo vas slušali. Da, vi ste zapamtili sve ovo, nema pojedine. Kada na etiki, ja nisam lekar, naravno, rekao sam to je 10 puta, ali kada na cetulji ne piše šta možete te kontraindikacije, kako to nije lek. To se onda zove homeopatija ili nešto slično, to nije medicina. Kakav bi lek hoćete koji bi bio 100%, 101%, bezbedan, tako da to ne postoji. Tako mi kažemo i za vodu da ako je nema, može da se umre, a i ako se previše popije, može da se umre. Može, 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 Da, znate šta, može da se od mnogo toga umre, ali kad vi dajete vakcinu koja je obavezna i koja propisujete tako, pritom prijetite roditeljima da su, ne znam, ako se ne vakcinišu decu, da su, da oni zanemaruju decu, onda to prosto, šta je to? Već od pete faze razvoja svakog farmaceutskog proizvoda, a pogotovo u šestoj, što znači da je u širokoj već od pete, svaki pušten u ljudsku upotrebu proizvod mora da ima indikacije, kontraindikacije, neželjene, odnosno kako je sad od relativne izmene zakona iz ove oblasti, javnost propisa, da to mora da bude ne tako izrečeno kontraindikacije, indikacije, nego da bude u formi pitanja za čega služi ovaj lek, da koji su mogući neželjeni dejstva ovog leka i kada se ne smije dati ovaj lek. Znači ne koristi više ovaj transliterizovani latinski naziv. Što je jednom u 59 godina bi se očekivala teža nežena reakcija na zdatu MR vakcina. U Vojvodini. U Vojvodini, u Vojvodini. Ako bismo mi sad čekali 59 godina da se to ne desi, za to vreme bismo imali svaku drugu godinu jednu epidemiju sa ovim ishodima koji imamo. To je odnos rizika i koraka. A to su isto prava deteta, da se vodi registar autizam. Samo jedna stvar, kako ste rekli za to famozno Wakefielda, kako smo rekli, da sad ne rekao vama za prevarante, ne bih ja rekao samo da on prevarant, ja bih rekao da on je jedan zlostavljač, znate. Ali znate kako je uzima uzorke krvi od dece, tih 12 dece koje je radio? Uzima je uzorke krvi na rođendanskoj žurci svoga deta. Taj gastroenterolog je nad autističnom decom, bez odobrenja etičkog odbora, koji ne bi ni dobio, radio ispitivanja putem invazivnih metoda kolonoskopije i punkcije. Taj, neću da ga zovem istraživanje, već izveštaj, treba da ne postoji ex tunc, to znači kao da ga nikad nije ni bilo. A kamoli da proizvede posljedice kakve je proizvao, ali to je bila neka greška. A zašto nije onda on u zatvoru, ako je tako kao što vi kažete? Daću vam za pravo dve stvari, ali ću do kraja elaborirati što nisam zaokružio šta to znači pravni sistem i šta znači zaštita prava deteta, kao što ste vi spomenuli, u slučaju da nastanka komplikacija nakon vakcine. Prvo, to što ste rekli da ne dajem dobar primjer kada nazivam takvim imenima, nemam ništa protiv u pravost, ali pošto da nema dece, žao mi što nisam i gore nazivam. Ali dobro, vidite ovako, proletos i Evropski sud pravda nisam. Za nas pravnike, odluke evropskih sudova, kao što je u Luksemburgu predstavio kao za vas naučnike, naučna, znači njima se stvara prava. Je donio jednu koju su naši normalni mediji, na većina, prenali kao kontraverznu ukratko čemu se radi. Na neki način su pojednostavili dokazivanje uzročno-posledične veze davanja vakcine i posledice, dakle, koje nastate šteta po zdravlje deteta. Donekle su uzdrmali temelje. Vi ste prvi spomenuli obligacijono pravo, dakle, dokazivanje uzročno-posledične veze neke radnje ili neradnje i nastanke neke štete.
To se onda dočekalo na, na neku vrstu na nož, kao sad će doći milijone ljudi pa će tužiti za neku štetu. Ne. Ja mislim da je to odlična odluka jer predstavlja odgovarajući korektivni nadzor i vi ste s te strane pravo. Dakle, ako naša država i Bogu hvala većina savremenih normalnih država zastupa politiku obavezne vakcinacije, dakle nema odbijanja vakcinacije i svi znate kakve su posljedice zakonske, onda isto tako da država treba da bude odgovorna ako nastane određena šteta. Apsolutno. Ja sam čitao kao reakciju na, na tu presudu doktora Dolanovića, mislim da profesor, koji je rekao da on nije pristalica da se ljudi teraju, ali mislim da roditelji treba da odgovaraju. Pa ćemo čekati do toga da dođe, da je to bolje zato što nije vakcinisao, pa da onda roditelji, kao da roditelji već nije dovoljna kazna što mu se dete razbolilo kao posljedica eventualno vakcine, neke komplikacije. E, ali slažem se sa vama da isto tako država treba da odgovara. Ako već sprovodi takvu politiku, i ako dođe do komplikacije, onda ta presuda koja je neka vrsta precedenta, treba da posluša da bude na neki način olakšan, dakle, mogućnost eventualno naknade štete zbog nekih, dakle, posledica. Kao što su Amerikanci takođe predlagali, dakle, fond za naknadu takve vrste štete. Ali ne treba da dođemo do toga da naplaćujemo štetu, kao što ne treba, kao što sam rekao, dođemo do toga da kažnjavamo roditelje. A kako da ne naplaćujete štetu kada se desi šteta? Mislim. Kada se desi šteta, onda ide naknada štete. Pa da.